trebaju nam 3 jaja. Odvojit ću belanca od žumanca. Umutit ću penasto i postepeno ću da dodajem 3 kašike šećera. U jednu činiju stavit ću 2 kašike brašna i 3 kašike mlevenih oraha ili lešnika. Ćemo to da pomešamo. Brašno i orahe stavljamo u belanca i mešamo varjačom, a ne mikserom. Ja koristim kalup od 23 cm, stavila sam papir i podmazala ivice. I sad ćemo da stavimo koru da se peče. To lepo poravnamo i pečemo na 180 stepeni do 10 minuta, a možda i manje, eto 7-8 minuta, pošto su korice jako tanke. Evo, prva kora je pečena, ta manje i debljina dovoljna, sad ću da ispečem još 2 iste ovakve kore. Evo i treća korica je gotova, znači sad smo sa korama završili, sad ćemo da pravimo fil. Ovdje imam 750 ml mlijeka, 7 kašika brašna, može gustin, šećer, žumanca i 1 putar. Malo ćemo mlijeka da sipamo u šerpicu pa ćemo da ovdje stavimo žumanca. U mlijeko dodajem 150 g šećera i to ćemo da stavimo da provri, 9 žumanca, 7 kašika brašna, malo mlijeka što sam sklonila sa strane, stavit ćemo i umutit ću mikserom da nema grudvica. Preostalo mlijeko stavit ću u šerpu i to ćemo sada stavimo sve zajedno da nam provri, pa ćemo da skuvamo jedan fin žuti krem. Evo, žuti fil je gotov. Sad ću samo da pokrijem folijom i ostavit ću da se skroz ohladi, a onda ćemo da stavimo u skroz ohlađen fil putar. Stavit ću putar koji je bio na sobnoj temperaturi i umutit ću penastom mikserom, pa ću onda postepeno da dodajem ohlađeni fil. Evo kako je fil gust, tako treba da nam bude. Sad ćemo da podelim na 3 jednaka dela. Evo, podelila sam fil na 3 jednaka dela, jedan ćemo da sklonimo, on ostaje žut. Ovdje dodajem 90 g mlevenih oraha ili lešnika. Filovi su jako gusti i fini. Ovo je stara poznata torta Intercontinental, samo što sam ja pravila manju, znači od 9 jaja, inače idu 15 jaja, ali ova je velika, vidjet ćete. U drugi deo dodajem 100 g opekljene čokolade. Evo vidite kako je fil gust. Stavljamo prvu koricu. Korice su jako fine i tanke. I sad trebalo bi po pravilu da se stavi čokoladni jer je on najčvršći, ali nema problema da se stavi i ovaj sa orasima. Ja volim prvo njega da stavim i on je čvrst.
treća korica. Sad možete da vidite koliko je ona visoka i velika. Sad samo ovako okolo malo premažemo sa ostatkom ovog fila. Stavit ću je u frižider na sat, dva, samo malo da se prohladi, a onda ćemo da je ukrasimo. Eto, malo sam je ukrasila, čisto da nije onako samo sa šlagom. Sad mogu da je nosim u frižider samo malo da se ohladi, a onda ćemo da isečemo. Predivna je stvarno. Predivna je Intercontinental torta, jako poznata svima, eto, moja stvarno omiljena torta. Evo sad ćemo da probamo. Toliko je čvrsta i fina, stvarno je stabilna da može da se nosi i na poklon. Kao što ste vidjeli, stvarno nije ni mala. To je moja rođendanska jer je moja omiljena torta, tako da možete da napravite i u ovoj meri, znači od 9 jaja i stvarno je velika. Ja vam predlažem da napravite ovu tortu i da mi pišete u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.